Jelena, pozdravi tvoju tetku Natašu. Kiki. Pozdravi tetku Natašu. Kaži kuku. Jelena. Kiki. Kiki i Jelena. Nataša, kako je? Šta radiš? Evo, tu smo u Pariz, danas smo 4. april. I evo, gledaj kući kako smo, tu je. Da gledaš malo na YouTube kako je, šta se radi u Pariz. Evo, Bela sprema da jede. Bela? A kuku ima? Sprema kuhinju za malu. Gledaj šta jede. Govna. Evo kiflice. I šta drugo. To mašina za kafu, Nespresso. Evo ti frižder, gledaj kak je pun frižder kod nas.